Dobro večer. Drago mi je što ste se okupili ovde u ovolikom broju da saslušate šta bolesna štena da imaju da kažu u aferi država vs. Emir Kusturica. Jedna stvar je očigledna, da je Nemanja voleo svoju državu više nego što je ona volela njega. To se da videti u običnoj vezi između muškarca žene, žene žene, životinje muškarca, žene životinje. Ako daješ sve i odjednom, ta životinja žena će te prezreti i nećeš ju biti zanimljiv. Moraš da daješ kašičicu na kašičicu. Kašičicu po kašičicu. Kašičicu po kašičicu. Znači, mi podržavamo napore Nemanje Kusturice da izdrži i da ostane i da dalje nastavi da nas voli, ali kašičicu po kašičicu. Kašičicu! Ne odmah sve, Nemanja, jer ako daš sve odjednom svom narodu, to je takav narod, on će te naguziti. Ovaj narod voli da naguzi. Da voli da naguzi! Tako da, hoću samo da kažem, sve će biti u redu.